Dobrodošli i u ovaj novi video. Danas malo pričamo o jednoj temi koja, onako jednostavno, ovo je video koji je sam želeo da izađe napolje. I već par dana, onako, trudim se da ne snimim ovo, ali kada nešto želi napolje, to sam definitivno i sama videla u iskustvu, da to zaista i treba da izađe napolje. I ovo je definitivno video koji ne samo da može da vas usmeri da promenite nešto u svom životu, već vas može usmeriti da promenite neke najkritičnije, najvažnije stanice u svom životu koje vam definitivno ulaze u sferu svega ostalog i mogu se odraziti i na celokupan vaš život i na poslovni plan i na sklapanje nekog odnosa sa nekim drugim zato što gubite poverenje, zato što ne verujete, zato što mislite da su svi ti ljudi kao oni s kojima ste vi živjeli godinama i što vas neko ne razume i što vas niko nikada ne shvata, pogotovo oni koji onako delovalo na neki način su trebali najviše da vas shvate. Ovdje pričam i sa razine ako ste... Ako još uvijek nemate svoju decu, dakle ako ste, svi smo mi u stvari deca, zauvek, ja u to duboko verujem. Dakle, bilo da ste sada trenutno roditelj, pa možda sputavate svoje dete, ili bilo da ste dete koliko god imate godina, a možda ne pričate sa svojim roditeljima, možda mislite katastrofalno o njima, možda prolazite neku jako tešku životnu situaciju, dakle, svako neka se ovdje fokusira na sebe. Vidjet ćete kroz ovaj video da se zapravo ti segmenti odnosa koji su nerešeni, koje godinama ne rešavamo, ne da se znaju odraziti na čitav vaš život, nego se odražavaju na čitav vaš život, samo vi možda toga niste svesni. Postoje ljudi koji imaju već sami različite bolesti, a kada malo uđete u suštinu i kada shvatite da ti ljudi, dakle, to može biti uzrok, ne pričaju godinama sa svojim roditeljima ili im je jedan roditelj živ, ali jednostavno davno su donijeli odluku zbog nekih stvari ne komunicirati sa svojom majkom ili sa svojim ocem, nije ni važno. Sad svako ima neki svoj specifični specifičnu situaciju, sve je to različito, ili ste možda, ili ste vi roditelj pa ne želite, vi ne želite da pričate sa svojim detetom, dakle, koja god je varijacija. I onda pogledate neku osobu koja se nikako ne snalazi u životu ili je već ima, dakle, neku dijagnozu i skoro znam za dosta ljudi koji imaju, znam da često ljudi ne shvataju da je zapravo svaka ta bolest, ne znam, tipa rak ili šta već, da je onako ima, čak i čula sam za neku knjigu, da li se zove rak na duši ili tako nešto. I zapravo mi je to nekako najlepše spojeno zapravo da dobijete možda odgovor. I toliko toga vam želim ovdje reći. I tako da onako krenut ćemo deo po deo. Užasna me emocija radi zbog ove teme. I skoro sam i na bio neki kanal Divna devojka vodi i to ću vam onako ispričati. I svašta me nešto poguralo da snimim ovo i možda ćete zaista posle ovog videa doneti odluku da drugačije razmišljate o svojim roditeljima ili da vi roditelji drugačije razmišljate o svojoj deci. Ja sam baš i u knjigama svojim to opisivala jer sam i sama prošla različite situacije i svesna sam, dakle, pričavam iz svog iskustva, ali ću vam navesti neke ljude, onako, bolje mnogo više navesti stvari nego pričati o samo možda jednom iskustvu. Kada sam čitala knjigu Sad mi je jasno, koju je napisao, dakle, Wayne Dyer, i on, to je knjiga gdje on doslovno opisuje kako je tekao njegov život, kada su se zaista dogodile ključne promjene u njegovom životu, kada je on zaista donio neke najvažnije odluke u svom životu i da su tek nakon tih odluka se totalno promijenio njegov život. I u emotivnom planu, i
I ono tipa mesto gde je živeo i sve je počeo da gleda drugačije i posao mu je neverovatno krenuo da raste. Dakle, sve je počelo da se menja. On je godinama živeo u problemu sa samim sobom i vukao je, dakle, korene iz tog svog život, te svoje životne situacije da ga je roditelj napustio, dakle, njegov tata je napustio njegovu porodicu dok je on još bio mali. Dakle, imate u njegovim knjigama da pročitate te detalje. Ono što je poenta i što želim ovdje da vam kažem, sve dok se on pitao godinama zašto je njegov tata to uradio, kako je to mogao, i sve dok je tu gorčinu i taj bes i sve dok je to dakle, nije izbacivao iz sebe, njegov život nije bio baš, ovo možete onako kod sebe oslikati, dakle, njegov život nije bio baš najbolji, nije se baš snalazio najbolje. Dakle, teklo je nekako, ali ne baš onako kako treba da teče. I onda jednog dana doneo odluku da potraži grob svog tate, pošto njegov tata je umro i jednostavno nije bilo prilike da se oni susretnu. I svašta tu teče priča i on je našao, dakle, svakakve situacije su se sklapale, dakle, kada je doneo odluku da ode na njegov grob i da kaže sve što ga je mučilo i čitam to, dakle, što je pisao i on je svašta rekao, dakle, dok je bio na grobu svog oca, svašta mu je rekao i zašto nisi bio tu i kako si mogao da nas ostaviš i dakle to su prštale i reči i emocije i ko zna šta sve. Dakle, sve ono što je godinama skupljao u sebi, tu je puklo pred njim i nakon svega toga, dakle, kad je izbacio to iz sebe, kad je istresao, kad je pustio to napolje, onda je apsolutno rekao da mu sada oprašta. I da definitivno ne može, znači ne mogu, da definitivno ne može da živi više sa tim, znajući da mu nije oprostio. Tog trenutka, tada, njegov život počinje da se menja na totalno neverovatne načine. I on i sam kaže, dakle, da je zapravo on njegov najveći učitelj. Šta ako su vaši roditelji vama najveći učitelji? Da li ste spremni da savladate tu lekciju života? Jer dok još niste, još ćete patiti, još vam se neće stvari slagati, još će vam biti mučno, teško, izazovno. Dobro razmislite o tome. Znam toliko ljudi, ovdje ću se prebaciti, dakle, opet na decu, koji ne pričaju godinama sa svojim roditeljima ili kao pričaju, ima i tih situacija, ali nekako ih zapostavljaju ili jednostavno možda su se roditelji razveli ili možda jedan roditelj više nije živ. Dakle, svakakvih situacija ima. Da li vi znate? Ja sam bila u jednoj takvoj situaciji. Ja sam užasno emotivna prema starijim ljudima i ne znam, mislim, ono, možda ću propakati ceo ovaj video, ali prosto moram da iznesem ovu emociju. Dakle, bez obzira, znači, meni ta osoba nije ništa, ali nije da mi nije ništa. Dakle, mi svi osjećamo jedni druge. Da li vi znate da taj roditelj koji je sam sada, kojeg možda niste okrenuli mjesec dana, godinu dana, da li vi znate da taj isti vaš roditelj sutra više nećete moći da ga pozovete? Nećete moći. Zašto sada, istog trenutka, ne uzmete taj telefon i pozovete svoje roditelje? Da li vi znate da bi taj roditelj dao sve da ga vi pozovete? Šta god da je on radio, dakle, kakav god da je bio, ko ste vi u tom slučaju? Da li vi imate snage? Da li vi možete da savladate i naučite tu lekciju? Da li dalje živite u prošlosti, šta se sve dogodilo? Ili možete nekome danas da ulepšate život, znajući da... Jer vi uvek mislite da se vama to neće dogoditi. Sutra vam mogu javiti da je... Naravno, svi smo mi energija i mi nigde ne odlazimo, ali naša fizička tela, ova koja sad imamo, dakle, to će svakako nestati.
Dakle, sutra više možda nećete moći da pričate sa vašim tatom, sa vašom mamom. Zašto mislite da se baš vama to neće dogoditi? Zašto? Razmislite dobro o ovim stvarima. To će tako promeniti vaš život. Ja sam bila u situaciji godinu i nešto dana, nisam pričala sa svojom mamom, pričala sam vam ranije u videima. I imala sam i segmente i nepoverenja i nerazumevanja i nema čega nije bilo. I zaista sam jednom morala da prekinem i da se saberem sama sa sobom i da odlučim šta ću i moja najveća želja, svaki put kad bih prošla pored svoje mame, svašta je tu bilo, imate ranije vidim da pogledate, da ne dužim o tome, moja najveća želja je bila. Dakle, ona prođe istom ulicom, dakle, meni u susret. I prođemo jednu priliku kao dva potpuna stranca. Moja najveća želja je bila. Ne znam, da mi se nekako javi. Ne znam, ono, da mi kaže čao ili zdravo kao nekom, ne znam, nekom komši i slično. Razumete šta vam govorim? I danas je to totalno drugačije kod mene. I to imate u knjigama opisano i u videima i sigurno ste svesni, dakle, da se to sve promenilo. Da li vi imate snage da to promenite kod sebe? Dajte ono što je do vas. Budite svesni da nemate vremena. Vi mislite stalno da imate neko vreme i da će svi oni biti tu i da ne znam, ako ste roditelj i ne razumete sada vaše dete i tako dalje, mislite da će to dete možda, šta ako vaše dete ode pre vas? A danas niste pričali s njim, ili godinama niste pričali s njim, ili decenijama, ne znam. Razumete o čemu se radi? Dakle, uvek volim da pričam o dubini i ovaj kanal to mi služi. I možda, ne znam, decembar je i svako onako želi da ima nekog svog kraj sebe i sve tako nekako povezano i izražavamo ljubav i tako dalje i tako dalje. Hajde zaista da to uradimo. Hajde da više ne pričamo i da ne mislimo samo, a da ništa povodom toga ne uradimo. Dakle, hajde da nešto uradimo pored svega toga. I ono što sam videla kod te devojke, strašno me pogodilo. I mislim da se zove Tanja, da kanal glasi nešto Tanja Believe, imate da nađete na YouTube-u, koja je rekla poštujte dakle svoje roditelje. I ispričala je priču kada njena mama, dakle, više, ono, otišla je dalje. I ona je sva bila pogubljena, ona nije mogla shvatiti, već nije dugo shvatila da zapravo njena mama više nije tu. I spremila je, kako ona kaže, neki grašak i neku piletinu i onda je to miješala i sklonila se negde u sobu i ono, znate, kada to mešate, treba da mešate onako često ili da promešate. I ona sama kaže da je sela negde ili kako već i pomislila, ma pusti, mama će to promešati. I u tom trenu je ponos samo shvatila, ali mama više nije tu da to promeš. Ne znam kome će ovaj video pomoći i da li će vam pomoći, ali ništa ovako što gori u meni nije to bez razloga. Razmislite dobro o ovim stvarima, ako ste dete, ako ste roditelj. Razmislite, ako ne podržavate svoju decu, zašto ne podržavate? Zašto mislite da ste najpametniji? Ako su vam već nešto učinili, zašto im ne oprostite? Zašto živite sa gnevom i bolom? Vi ste duše. Vi ste došli dole da iskusite kako je to da nekome oprostite. Da sa nekima ko odnos nije bio dobar, da sagradite bolji odnos. Vi ste po to ovde došli. Nemojte da se vodite egom. Setite se duše koja jeste, jer tu su svi vaši odgovori. Ko ste bolesni i ne snalazite se u mnogim situacijama, pogledajte kome to niste oprostili, tu je vaš odgovor.
tu je vaš odgovor. Pogotovo segment o roditeljstvu i o svim ovim stvarima. Postoje deca koja nisu u stanju da pozovu svoje roditelje. Nisu, ne znam, žive na ne znam kojoj udaljenosti. Kada ste posljednji put otišli da posjetite svoje roditelje? Znam, imate izgovore. Radim, on je to učinio ili ne znam ni ja šta, nemam vremena. A šta ako vaše dete tamo negde sutra ne bude imalo vremena za vas? Razmislite o tome, jer samo ono što dajete, samo to vam se u životu vraća. Samo što mnogi to znaju u teoriji, ali u praksi totalno ništa ne preduzimaju po tim pitanjem. I za kraj sam se setila, u svojoj knjizi Put popločan magijom sam napisala šta mislite, na primjer, da ste sada bolesni ili ste, ne znam, ono, na nekom ste putu i ne ono, baš na dugom putu i nećete se dugo vratiti. I neko pita vašu decu, ako ste u bolnici i tako dalje, da li mislite da šta oni žele? Da ih neko pita u tom trenutku šta vi želite? Koja je njihova najveća želja? Da li da im nešto kupite, da im ostavite još neki stan ili ne znam ni ja šta? Ili bi njihova najveća želja bila samo da mama ozdravi ili da tata ozdravi ili da mu bude bolje? Ako otputujete i neće vas biti ne znam koliko dugo, šta mislite da je želja deteta? Da se što pre vratite? Ne mogu više. I tada, kada biste čuli želje svoje dece, zapravo biste shvatili i ko su vaša deca, ali i ko ste vi. Vidimo se.